Mi smo akcionim planom dogovorili sledeće mere i podršku majkama za rađanje dece. Za prvo dete, kao što znate, 100.000 dinara jednokratne pomoći. Drugo dete, sad molim vas pažljivo slušajte šta sve predviđamo od drugog do četvrtog deteta. Drugo dete, 10.000 dinara mesečno dve godine. Dakle, 10.000 dinara svakog meseca, 24 meseca isplaćujemo. Za treće dete, 12.000 dinara ili 100 evra mesečno u toku 10 godina. 10 godina isplaćujemo 12.000 dinara svakog meseca. Ne godišnje, svakog meseca. Što znači 12.000 evra dobijate za treće dete za 10 godina. Za četvrto dete dobijate 18.000 evra za 10 godina. Dakle, majka koja rodi treće i četvrto dete imaće 30.000 evra za 10 godina od države Srbije, koje će svakog meseca određeni iznos leći na račun. 30.000 evra, mislim da je to do sada najveći i najozbiljniji paket koji je država Srbije za samo 10 godina mogla da ponudi majkama, ali vam to govori kolika je bolest sa kojom se mi suočavamo, koliki je problem sa kojim se suočavamo. To će nas da košta u prvom trenutku, nadamo se da će nas koštati mnogo više, koštaće nas oko 12 miliona evra i to ćemo krenuti kao stimulativnom merom za svako dete koje je treće ili četvrto, drugo, treće ili četvrto, koje je rođeno od 1. januara 2018. godine. I želimo da od danas majke i porodice budu stimulisane, jer to je nešto što dramatično doprinosi. Dakle, majka koja rodi treće i četvrto dete imaće 30.000 dinara mesečno, koje dobije od države, da ništa ne radi. 30.000 dinara imaće mesečno države samo da rodi treće i četvrto dete i da ima prebivalište na teritoriji Republike Srbije. Kao neko ko je narodni poslanik u Narodnoj skupštini Republike Srbije i ko je na izborima na listi Srpske napredne stranke izabran da bude narodni poslanik, odnosno predstavnik građana u najvišem zakonodavnom telu, imam i tu obavezu da apelujem na naše građane, da apelujem na naše društvo, da, rekao bih, ne budemo više toliko okrenuti sami sebi kao pojedinci, već da budemo okrenuti budućnosti i onome što jeste život Srbije. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić i predsednik naše stranke je, obraćajući se danas javnosti Srbije, istakao jedan problem o kome ja sa svojim kolegama razgovaram možda i 10 godina unazad. Sve ono što radimo danas i što činimo danas i na stabilizaciji finansije, na privlačenju investicija i otvaranju novih radnih mesta, neće imati toliku težinu i toliku važnost ukoliko ne budemo učinili ono što je važno, da nam bude važniji osmeh dece i plač beba u kući od zvonjevine iPhona ili nekog skupog automobila. Tako da apelujem na građane Srbije da još jedan put pažljivo saslušaju reči predsednika Aleksandra Vučića o problemu koji imamo sa natalitetom, jer možemo doći u veliku opasnost i kao nacija, a ne samo kao nacija, nego i kao zemlji, kao država i kao društvo, da za nekoliko decenija potpuno nestanemo, da se izgubimo sa ovih prostora i da naše narode i naše zemlje više ne bude. Ovo je poslednji moment da se dozovemo pameti, da razmislimo i da bez obzira na sve druge feminističke poruke raznoraznih udruženja, ovakve i onakve o pravima rađanja ili pravima na abortus, da to ne slušamo. Ima naravno svako pravo da bira da li hoće da rodi ili ne, ali moramo da se setimo i naših predaka i oni koji su žrtvovali sve da bismo mi danas imali ovo gde živimo i kako živimo, da bismo imali mogućnost da razmišljamo o životu, o slobodi, o državi, da to sećanje na svoje pretke ne zaboravimo, da se ne obrukamo pred precima, ali i pred svojom budućnošću i pred decom koje će se rađati u Srbiji, a verujem da ćemo shvatiti da su nam deca nešto što je najpotrebnije. Nije nam potreban ni najskuplji telefon, nije nam potreban ni najskuplji automobil, a evo imali smo priliku da čujemo da je u Beogradu samo svake godine preko 20.000 novih automobila, da retko koja porodica vozi samo jedan automobil, a da dece nemamo ni za prostu reprodukciju. Molim vas da to imamo svakog dana na pameti, kako ne bismo se izgubili u budućnosti kao nacije i kao društvo. Uprkos lošem vremenu, čekaonica je prepuna građana. Mnogi su zabrinuti i zamišljeni. Svakom je njegova muka najveća.
već u prvom kontaktu sa devojkama i mladićima iz kancelarije strepnja ustupa mesto nadi. Gospodin, ovo nije bilo teško po ovom kijametu da dozite ovde? A nije za njih, jer su mene su stvarno drago obradovali da su sad predizborna kampanja i da su još zvali da dođemo. Ja sam očekala da će ovo posle, jer nije vezano za izbore, da mogu posle, međutim ja im se stvarno divim i svakim čas. Stvarno su od reči efikasni. I valjda će biti najbolji. A od koga ste čuli za ovu kancelariju? Od koga sam čula? Čekajte, na internetu sam... Jesu pomogli nekom? Našla sam na internetu, a i pomažu, pa pomažu dosta, ja ljude znam kojima pomažu. Svi su ovde dobrodošli, i članovi stranke, i obični građani koje politika ne zanima. Svi imaju jednak tretman. Često je ljudima dovoljno da ih neko sasluša, da podeli njihovu muku i ulije im nadu u bolje sutra. Vi ćete odgovor svakako dobiti, kakav god bio. Tako je. To je najvažnije da vas neko uvažava. To je bitno da me uvažava i da se poštuju mogućnosti. Ja vam mogućnosti ne tražim ništa van zakonskih propisa. Hoćete li pomoći ovoj? Dobro. Moje bilo. Dobro sam. Dobro, trudimo se, radimo. Da, radi. Biće, biće bolje. Biće bolje. Hvala vam na poverenju. Samo pozitivno i sve. Tako je. Sve će biti dobro. Šta ste sve izdržali, sad je dobro. Žena je decenijama pokušala da reši svoje probleme. To je uspela putem naše kancelarije da postigne za neko kratko vreme. Mi smo tu za građane, primili smo preko, nekde oko, da kažemo, 4000 građana za 6 meseci. Preko 2000 predstavki, da istračinimo sve što možemo sa našim stručnim timom da rešimo probleme koje imamo i da u tom smislu sledimo apsolutno politiku Aleksandra Vučića i Nebojše Stefanovića. Da budemo uvek tu za ljude, da radimo za njih, a radimo za ljude zato što volimo svoj grad i svoju zemlju. Posle toliko vremena nebrige za građane od strane prethodnih vlasti, ovi mladi i stručni ljudi pokazuju da politika može i treba da ima i svoje ljudsko, humano lice. Kancelarija za prijem građana gradskog odbora Beograd Srpske napredne stranke je, kao što smo i obećali, nastavila sa prijemima građana i nakon beogradskih izbora. Na beogradskim izborima su građani nedvosmisleno dali ogromnu podršku listi Aleksandar Vučić zato što volimo Beograd. Ceo posao koji smo zapravo radili tokom izborne kampanje, predstavljajući rezultate koje je gradska vlast postigla u gradu Beogradu, kao gradski odbor Beograd, predvođeni doktorom Nebojšom Stefanovićem, smo radili na najbolji mogući način i to se vidi kroz podršku od 45% koju je dobila naša izborna lista. Time se naravno poštovao naše kancelarije za prijem građana gradskog odbora Beograd Srpske napredne stranke, moje lično i mojih kolega ne završava. Mi to shvatamo veoma ozbiljno. Nastavili smo sa prijema građana na svakodnevnom nivou. Evo ovde i u Kralja Milana broj 14 je u gradskom odboru Beograd Srpske napredne stranke i gde gotovo možemo, mi koristimo vreme i priliku da razgovaramo, ali ne samo da razgovaramo, već da čujemo građane, da ih slušamo i da rešavamo aktivno njihove probleme. Obraćaju se ljudi sa problemima koji su potpuno različiti, od problema pravne prirode, komunalnih problema, nekih sasvim životnih, ličnih tema i mi se trudimo da izađemo svakome u susret, bar da saslušamo čoveka, što nije bio, da kažemo, praksa u nekom prethodnom periodu. Naša kancelarija gradskog odbora Srpske napredne stranke za prijem građana radi i rešava probleme naših sugrađana. Na konkurs za rentiranje stanova koji traje od 2016. godine prijavilo se gotovo 1000 Beograđana koji po raznim osnovama spadaju u kategorije ugroženih, a njih 133 dobilo je danas ključeve. Stanovi se nalaze u ulici Mileve Marić-Ajnštajn 8, 10 i 12, a različitih su kvadratura od garsonjera do dvojiposobnih. Cena rentiranja je skromnih 230 dinara po kvadratu. Nama je danas jedan divan dan što možemo sa vama ovde da budemo. I možemo da podelimo ovo zadovoljstvo, ove osmehe i kad to možemo da podelimo i mi smo zaista zadovoljni jer radimo jedan dobar posao, svi zajedno. Grad Beograd se odlučio da na ovakav način zaista ovakvim konkursima zajedno sa svima vama napravi jedan kvalitetan pomak upravo u rešavanju stambenih pitanja naših sugrađana koji to ne mogu sami da reše. Građani koji su prošli na konkursu bili su vidno ushićeni jer su stanovi izuzetno kvaliteta i na dobroj lokaciji. Mi smo bili podstanari 40 godina. Prvenstveno želim da se zahvalim našem predsedniku Aleksandru Vučiću, jednoj divnoj duši, koji je pre par godina obećao
da ćemo dobiti stan i mi smo mu verovali. Hvala mu, ispunio je obećanje. Hvala ovim divnim ljudima koji su gradili ovaj projekat. I divno je živjeti u ovom gradu, ali jako teško kao podstanar. I ne gubite nadu i moramo da radimo na tome da proširimo naš Beograd, našu Srbiju. Jer smo mi jedan dobar, srdačan i veseo narod. Srećna sam, čekali smo dugo, dugi niz godina sam postanar s detetom, tako da to je to što da vam kažem. Zakup traje 5 godina, a novi stanari su ratni vojni invalidi, roditelji lica sa posebnim potrebama, lica sa teškim telesnim oštećenjima, samostalni umetnici i socijalno ugrožena lica. Hotel Cepter faktički počeo sa radom početkom maja meseca prošle godine. Uporedo smo radili i adaptaciju, rekonstrukciju hotela da bi gostima obezbedili što bolje uslove za boravak. Napravili adaptaciju wellness centra. Svakodnevno podižemo standard usluge, standard smeštaja. Evo, trenutno radimo ovaj deo do promenade kada podižemo na 4 zvezdice, gde će biti vrlo ekskluzivan deo. Nadamo se da ćemo do kraja godine i ovaj veći deo hotela podići za koju zvezdicu više, gde ćemo jednostavno moći da prihvatimo sve one koji su nekada davno boravili u Vrnjačkoj banji i iz nekih razloga otišli iz Vrnjačke banje. Tokom boravka, tokom svih ovih meseci, uglavnom smo imali goste sa različitih destinacija, i Makedonci i Bugare, naravno i nama najdraže naše sugrađane, iz Bosne, Hrvatske, Slovenije, pa čak i za Novu godinu imali smo i jednu grupu iz Albanije. Mislim da smo dosta toga uradili, nadamo se da ćemo ići u korak sa vremenom i još uvek ulagajući i podizajući standard pridobiti i one goste za kojima težimo. Imamo najave povratka velikih seminara koji su nekada davno bili ovde, a moram da napomenem i izuzetno dobru saradnju i razumevanje sa lokalnom samoupravom, turističkom organizacijom Vrnjačke banje i naravno godinu jubileja, ovo je 150 godina postojanja i rada Vrnjačke banje, a Vrnjačka banja, da podsjetim, je upravo krenula iz temelja naše hotela, odnosno tačnije ovog ovde dela koji trenutno je u jednoj velikoj unutrašnjoj rekonstrukciji i pravljenju soba sa 4 zvezdice. Mi se ponosimo kongresnim centrom koji imamo. Kongresni centar može da prihvati od 1200 do 1300 učesnika, u zavisnosti naravno od postavke. Isto tako možemo da organizujemo razni tip svečanosti, zabava i tako dalje, od 700 do 900 gostiju. Zaista smo imali razne manifestacije, bilo humanitarne, bilo kulturne, a da ne navrajam sad posebno koje su tu bile, a nadamo se i proširenju svojih delatnosti u okviru samog hotela. Mi dajemo punu podršku i lokalnoj samoupravi i turističkoj organizaciji. Tu bi pre svega napomenuo filmski festival, karneval, koji su već tradicionalne manifestacije Vrnjačke banje, a sad je i pokrenut festival Danila Bate Stojkovića, koji isto tako je uvršten u kalendar dešavanja i zbivanja u Vrnjačkoj banji. Biće toga još, naravno. Biće ono čemu se mi radujemo, to je da, na primjer, već 12 godina ovde kod nas, već sad svetski poznat kamp, taekwondo kamp, gde nam dolaze olimpijske svetske šampionke, zajedno sa najboljim trenerom, Galom. Dolaze nam i razni klubovi, čime se ponosimo. Ove godine ćemo imati
imati vaterpolo kamp Nikole Rađena, dolaze nam fudbaleri Crvene zvezde i da ne nabrajam, da ne bi nekog izostavio, da se ne bi neko uredio. To su samo delimično planovi za 2018. Mi svakodnevno imamo kontakte. Evo ja sam sad, kao što ste videli dok ste me čekali, imao ovaj jedan sastanak vezano za olimpijadu penzionera koja je isto tradicionalna ovde sredinom oktobra i mnoge manifestacije koje su već na neki način počele da se vraćaju u Vrnjačku Banju iz nekih destinacija koji su međuvremenu koristili. Nažalost, Vrnjačka Banja i hotel nije radio zimi iz nekih razloga u koje ja ne bih hteo da ulazim. Kompanija Cepter je odlučila da jednostavno imamo kontinuitet rada, da radimo tokom zime i radili smo. I jako smo zadovoljni onim što nam se dešavalo u okviru hotela, a samim tim i Vrnjačke Banje tokom zimskog perioda koji još uvek traje. To je, koliko ja znam, prva organizacija sajma vina. Mi smo inače ponosni na salu u kojoj se ta manifestacija dešavala. To je kristalna sala koja je poznata dugogodišnji kao jedan jako, jako lep ambijent na koji ćemo mi takođe raditi određene rekonstrukcije koje vremenom nisu urađene. Naravno, nećemo menjati ni izgled, ni oblik, samo ćemo jednostavno intervenisati na nekim detaljima da bude još bolji ambijent, još lepši i prijatniji ambijent u okviru hotela. Ovih dana u gradskoj biblioteci, dakle biblioteci grada Beograda, aktuelna je izložba bibliografskih, tačnije kompilacija bibliografskih dela najistaknutijih umetnika grada Beograda, naravno, koji su i tekako zaslužni za uspeh kulture prethodnih decenija naročito. Što se mene lično tiče, negde najviše bih voljela da istaknem opus akademske slikarke gospođe Olge Cvejić, koja je 1979. godine diplomirala na Akademiji primenjenih umetnosti. Gospođa Olga Cvejić bila je glavni odgovorni urednik, dakle na tom radnom mestu u časopisu Politika, gde u kome je 1990. godine nagrađena, dakle, tačnije njen časopis Ana, punih 12 godina je radila na tom radnom mestu i zapravo ono što je najzanimljivija činjenica jeste da je to bio najtiražniji časopis u tadašnjoj Saveznoj federativnoj Republici Jugoslaviji. Biblioteka grada Beograda, dakle, samo jedna je od istaknutih, eminentnih institucija kulture kojom naša predstavnica može da se pohvali. Ono što je definitivno jako bitno reći da za naredni period, kada je kultura predstavnica u pitanju, jeste da ćemo na Vidovdan, da nadam se, iskreno kao istoričar, imati otvorena vrata Narodnog muzeja. Prošle godine je otvoren i na Ušću Muzej savremene umetnosti. Slavimo godišnjice ove godine i sledeće godine, tako da ja se nadam da ćemo najrazličitijim postavkama, izložbenim, kulturnim, dakle, predavanjima, simpozijumima i zapravo najrazličitim, da kažem, negde tribinama obeležiti sve te godišnjice i da zapravo najbitnije možda negde da će kulturni život Beograda i sadržaj koji eminentne institucije kulture nude može privući ne samo, naravno, pažnju sugrađana, građana Beograda, već i goste iz regiona i inostrane turiste koji se, nadam, najviše da će ih negde zainteresovati srpska nacionalna, dakle, istorija. Iskreno se nadam, ali i pre svega mogla bih slobodno reći da verujem da će kulturno bogato nasleđe koje Beograd i beogradske institucije kulture neguju i čuvaju konačno, kažem onako, u pravom svetlu biti otvoreno, dakle, za javnost kako našu, tako i za strane turiste i da će zaista Beograd opravdati poziciju koju ima među evropskim metropolama kada je, da možemo slobodno reći, da je naša prestonica centar znanja i kulture. Dobar dan. Pre svega, želeo bih sve da vas pozdravim.
i da izrazim zadovoljstvo što sam danas ovdje sa vama. Pripremat ćemo neka lepa jela sa nekim lepim vinima. Veoma mi je drago što po prvi put u Vrnjačkoj Banji se organizuje ovakav sajam i nadam se da će da ih bude sve više u narednom periodu. Za početak počet ćemo sa nekom pripremom naših jela koje ćemo da vam predstavimo. Zato smo odabrali par kvalitetnih vina od naših izlagača i naravno u daljem radu kako budemo radili ja ću vam objašnjavati šta radim, kako koristim vina, zbog čega ta vina i sve što ide uz to. Za početak kao prvi gang odabrali smo gambore koje ćemo motati u kadajif i zatim pržiti na puteru. Uz to ćemo pripremati emulziju od jaja, belog vina, naravno koristit ćemo Tamjaniho Ivanović. Tamjanika je inače naša autohtona sorta vina. Pretežno se gaji u župi. Naravno, svako vino i svako jelo, u zavisnosti kako ga pripremamo, ima i svoj način pripreme. Znači, neka vina dodajemo na kraju jela, neka u toku jela, neka na samom početku, zavisi šta nam treba da izdvojimo iz tog vina, da li kiselost, da li slast. Dodali smo jaja, belo vino i polako ćemo da dodajemo ulje i pravimo emulziju. Naravno, u pripremi svih ovih jela danas ćemo koristiti Cepterovo posuđe koje je izuzetno kvalitetno. Ima široku namjenu što u domaćinstvu, što i u ugostiteljskim objektima. Naša emulzija je pri kraju. Uporedo ćemo pripremati i soseve za ostala jela. Naravno, nećemo biti u mogućnosti da komplet jela spremimo ovdje. Ja ću samo pokazati upotrebu vina u tim sosevima. Glavna priprema jela će izaći iz kuhinje koje naravno poslije ćete moći da probate. Kao i jedan od gangova također biti i govedina u crvenom vinu. Za to je potrebno na jakoj temperaturi propržiti crni luk. Koristimo indukcije Cepterove proizvodnje koje su izuzetno dobre i dobro su se pokazale. U međuvremenu, kao sos za dezert, spremat ćemo voćni sos. Naravno, u kom ćemo također koristiti crveno vino. Za voćni sos nam je potrebno smrznuto voće. Šećer i crveno vino. Sada, kao što sam malo pre rekao, u zavisnosti šta nam treba da i kakav ukus treba da dobijemo, neka vina dodajemo odmah, neka dodajemo na kraju. Ovdje ćemo vino dodati odmah. Radi se o Vermetu. Vermet inače autohtona sorta naše vina, pio se čak i na Titaniku. Inače specifičan postupak proizvodnje Vermeta. Kao što znamo,
pravi se tako što se uradi ređa grožđe sa začinskim biljem i nakon toga se preliva sa prošlogodišnjim vinom i tako sazreva, tako dobijamo bermet, izuzetno dezertno vino koje se konzumira naravno kao aperitiv ili uz dezert, naravno izuzetno je dobro kao što nama treba sad u voćnom sosu da nam da aromu. Pošto nam se luk lagano udinstao, u njega ćemo polako dodati junetinu koju smo prethodno malo termički obradili, kao što sam malo pre rekao, iz razloga pošto nećemo imati uslove da kompletno jelo odradimo ovdje. Kada se radi o izboru vina koje ćete koristiti u pripremanju hrane, držimo se pravila da za crvena mesa koristimo crvena vina, za bela mesa bela vina. Kada smo dodali junetinu, dodat ćemo crno vino. Trenutno je reč o rskavcu, to jest prokupcu vinarije braće Rajković, također autohtona sorta vina. Iako se za tamjaniku kaže da je kraljica župe, onda je rskavac, to jest prokupac, sigurno kralj. U emulziju koju smo prethodno pravili, dodat ćemo još par začina. To će biti džungir, koji se slaže odlično sa plodovima mora. Ovako ćemo se pripremiti da izbacimo prvo jelo kako biste vi mogli da probate. Informacije iz kuhinje iz prve ruke da prvi gang evo upravo izlazi, tako da ćete moći da probate to što smo napravili, da vidite kako majonez može da se napravi i sa belim vinom. Znači, kao što smo rekli, gambore smo umatali u kadaif, sirovi naravno. Potom ga ispržili na vrelom puteru. U međuvremenu smo spremili majonez od džumbira i belog vina. To će da bude sos koji se koristi preko njih. Meni nešto veoma interesantno i sveža blitva. Par kapi limunovog soka. I znak da i naša vina mogu da se koriste u modernoj kuhinji.